Lights out! Tutti, tutti, tutti! Ti numero u našem omiljenom kolektivu. Sa ove strane Dunava. Cema, cema, smice!
Sam kosio spisak. Proglasimo nastaviti numerom popularna grupa Atheist Rap iz Novog Sada. Numera koja se zove Tako i tako i govorio o jao. Kako
Kad bi malo, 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 malo prestala da pije. Kad bi malo, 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 malo prestala da pije. Kad bi malo, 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 si. Kad bi malo, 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 malo prestala da pije. Kad bi malo, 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 malo prestala da pije. Kad bi malo, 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 malo prestala da pije. Kad bi malo, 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 malo prestala da pije. Hvala. Hej! Trideset godina pratite, srećno vam praćenje. Ne znam zašto, ali jednostavno je tako. I jako vas volimo. Hvala vam na svemu. A koristim ovu priliku da se zahvalim i našim tatama, duhovnim i tako tima od kojih smo ono, što svesno, što nesvesno, ono, čapavali. E, pa otprilike ide jedna... Nisam znao da mi je tata bio duhovnik. Devi duhovnik. Možda deda. Talking about the moron bros, tattoos in the tattoos. Ne, nije. U godini kulture sunce lepše sija, ne mora da nima smaći saksija. Yeah.
hvala puno, hvala puno, još jednom hvala.
Rumuni.
Hvala puno. Vlado, ćeš ti ili kako? Ja ću samo da pogledam, da pregledam gitaru šta je se dešava. Da li je sve u redu? Jebote, naravno da nije kao i uvek. Meni je, evo, ne boj se, ne boj se, jesi mi dobar. Vidao sam tu majicu u Nantu, u Seulu, o pardon, u Pjongjangu i digod. Ne boj se, ne boj se širi naš pokret. Poštovani gledaoci, jako mi je drago što vas vidim, što ste se okupili ovde i što vas ima više od 500! Neće kriti anonim.
ptičiću, pa da znaj, voda pijem noću, tvoj pogan je raj. Pa ću ti lado i sve snage, opet ljudi pod prozori. Jedna pesma protiv gamadi koja nam upropaštava život ne samo ovde nego na planeti. Smrt fašizmu, smrt kapitalizmu i jebeni svima materi. Nek si im rekno. Silovani, prevareni, dočekali su martovski metak. Uzeo se zdravog razuma i vratilo se sve. Sad više ništa nije isto, ni samo gore nam se diše. Prvo su nama pojeli živote, a posle i živote naše nema cijele dete. Isto je sranje, zavari za mene, znaj sve jedno je. Jer ovde ne postoje istina i pravda, jednak je za sve. Elita parazita, morale i duhovne nakaze, brizdu na sudbinu ove šake jada. I država je crno dva, su organizovane kriminalne bande, koje zajednički rade, isključivo na tome da ti mogu presepaje. Pivo, molimo alkohola. Dobroveče. Mi smo kao nešto spremali tu neke videoklipove za jebancije. Nekada nam je radilo, nekad nije. Sad bi trebalo da ide EPP blok. Molim režiju da pusti klip. Molim režiju DJ Lazu da pusti klip dok ja uzmem malo vazduha, jedno pivo i eventualno malo... Ajde, guhni, Bener, guhni! Šta da je? Radovanje se odiša, radovanje... Sretnih 30 godina rada od grupacije Skubas, Knjažica. Pati Brko! Defenders of the Universe! Srčan rodjen dan, from us and from... Yeah. Yeah. 30 godina rada, Atheist Rapa, pozdrav, bravo!
pomoći našom točkovima. Jedan, dva, tri i... Više ništa nije isto, kao što je bilo ranije. Ostaje nas samo borba, borba i sećanje na neko srećnije vreme, kada smo zajedno bili svi. Koja nijedna smrta, nijedna pesma, ne mogu vratiti. Ćao! Mi smo sa vas zapadna Evropa, sveta rođeta 30-tima. Dragi naši ateisti, sreta vam 30. rođendan od hladnog piva. Živjeli! Računamo, onamo 9, 39 i koliko je 5? 39 i 5, majko moja, 54, zajeban se, 44. 30 godina, 44 dana i par sati stara numera koja sada dolazi. Ona je napravila njena tu dole u Petrovaradinskoj, u Beogradskoj kapiji u Petrovaradinu. Mesto koje ste prošli kad ste išli po narukvice, ako niste došli s ove strane ili helikopterom, i slično. To je numer od grupe Atheist Rap, koja se zove Ovo je pravi način. Da, i govori o seksu, ljubavi, poštovanju, drugarstvu i radovima. Na kraju krajeva. I budućnosti svetskoj. Ovo je pravi način, da! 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 Grupica je malo pijana, radili su tome celog dana, radila je celog dana. Pozdrav ruke
ja ima gaze, dok ti šapuću slatke reči. I kada treba da te naguze, ti uvek biraš najveći. Jer ako ne možeš da budeš zadovoljan, radije ćeš biti sao razjeban. Da od suza od kojih ti se pogled muti, nikako ne zagledaš činjenicu.
Tvrđava, Petrova Radin, Stari grad, pored Novog Sada, malo mlađeg mesta. 0:25, sad već 6. jula, pa još malo pa će praznik neki, a bio neki dan neki drugi. Vaša omiljena pesma je sad na redu, ti počinješ. Ajde, Brko. Ili on počinje, a ti kreni za njim, a ja neću ništa. A ti. Ne, čekaj, ova pesma zahteva posebnu koncentraciju. Ja se izvinjam, ja se nisam dovoljno špicovao i stalno razmišljam o nekim stvarima koje mi odlače pažnju od ovoga ovde. U to ime živeli. Ko zna, nek peva uši. Ko nek ne zna, nek kopira. Zeli smo našu ladu limuzinu i napravili od nje paklenu mašinu. Takvu koja kilometre u plamenu guta, pršu od Porschea i do 150 puta. Stavili smo gume američke one, što piloti već u na svoje avione. Iza nas po putu sada ljuta vatra seva, pa nam zato asfalt teško odoleva. Teško odoleva. I sa strane sasvim nova blindirata vrata. Kod lopova nekog miće kupili smo spravu i namestili strašno nove naslone za glavu. A uz buha imamo i jedno tri komada, ekološka gde se rova nas da baci mrada. Brisači su kokot nekog žabočeta, tu nije to kokosaka, ne može da smeta. Kako? Ne može da smeta. Pazi Miška! Jeste mu zapisali broj! Dajte ja mi ovdje! Drugi čagor! Ice od Kragujevca do Kilimanjara, od Bosno Pariza do Sučanog Tatra, od ovoga sada preko meca sve do rume, ostavljamo tragove, ospanjene gume. Ice od Kragujevca
pijan. I pijan. Vali! Naše srce svi jedni su kokarali. Ipak je motor rastao sa svim celim. Sećanje na naša kola prva. Cigna, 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 cigna. Sad se tu leto rovi, nešemo drva. Ali ste se to sećanje na naša kola prva. Ja su sreću svinje, nisu to kareli. Ipak je moj rosta sa svim celi. Sad se tu leto rovi, nešemo drva. Ali ste se to sećanje na naša kola prva. Gledeši gledi. Svi dobronamerni ljudi, hvala vam još jednom, svi dobronamerni ljudi koji su nas ikad pratili i koji će nas pratiti, znaju da je dobar deo našeg stvaralaštva zasnovan na pejići i salašima, ali sad je došlo zajebato vreme, mafija je uzela stvar u svoje ruke, piličarska mafija nas tera odatle, mi više ne možemo tamo da pravimo buku, da pravimo sranje i kukuruz je narasto do ove veličine red radi. Reci, Boškić, aj kaži. Ajde, Boškić. Ovim putem želeli bi da vam čestitamo taj veliki jubilej. 30 godina nije malo, puno pesama. Da bi, puno... ali malo je, ako se jedna godina se stavi lada. Znaš kad bi Kareli ladu pojao? I trabam tako može i Wartburga. Lad ne bi nekad, ni svinja, ni Kareli. Sve u svemu, jubilej 30 godina muzike Atheist Rapa. Muzika... Koga? Kakve muzike, sti normalan? Novosadski... Te njihove muzike, mene strašno boli glava. Kakve muzike? Sviraju, udaraju tamo, tamburaju, ne nose mi kokoške jaje, sti normalan. Ovim putem bih vas zamolio da se isključite malo. Sme čuo? I selite se za pećem salaša! I jebi ga. We'll be right back.
ponećemo jednu kilu mesa preko sindikata. Tata bit će da jebu, mama će da kuva. Ako nema struje, sećemo im šume. Ručat ćemo kako samo radi ume. Nismo glavni, nismo želi. We'll be right back.
300.000 i pet puta vam hvala. Još jednom dopodavam se, naklanjam. Samo kad bi se naklonio, ne bi se možda ispravio, tako da ćemo to ostaviti za kasnije. Za svaki slučaj. Sljedeća numera. I o tome, da. Nastavljaju se, pošto je ovo prethodno, neki su to karakteristili kao naš pokušaj da uđemo u pop vode. Malo da se prodamo, evo, ovo je intimna priča sredovečnih ljudi o nemanju seksa u porodičnom životu, pošto imaš decu malu, koje su sad konji veliki već. Jebote, nemaš gde da se sakriješ, posle nemaš prostora kako rastu bubre. Ko, ono, kako se zove ono što na bubri? Nemaju svi taj problem, neko bubri. Nema vremena, neko ima previše posla, neko ne može da stigne, nekom se spava. Pa što hvala, ako se popodne spava, to nije zabranjeno, je li tako? Ti pričaš o sebi ili o meni? Boji se o meni. Kažemo sebi. Okej, okay. Sljedeća je isto tako jedna porodična numera. Jer naš život je, što bi rekli kolege, na točkovima mahom. I onda, znaš, ono, odemo na neke svirke, ono, fali nam, kao ja, oj, fali mi svirka, idemo tamo, oj, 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 oj. Onda tamo kad si već drugi, treći dan, počinju da ti nedostaju ovi kod kuće. Jedva čekaš da se vratiš. Onda se vratiš kući, posle dva dana ide u pičku, mati, daj, idemo negde. Ova priča ima puno rupa. Mi sviramo jedan, dva, tri dana, dođemo kući u ponoć, ujutru 10 imamo probu. O čemu ti pričaš, ti lud? Da radimo u ciklonizaciji, u zatvoru, u najgoroj firmi, imali bi dan odmora, a te istrep sebi ne daje dan jebenog odmora, to je sramota. I žalit ću se u firmi, upravit ću se žaliti majku, mu poljubim. Thank you.
si bio na poljeku, na noću luda. Kako su pored mene i na mikrolokom, jedan deo moga tela otvorio je skoko. I na lajko su da je jedna moja dunala, po mode deo mi nije bilo svinala. Vidjela je stiklu čest, malila se stvarno čest. Radila je komašina, a u ruzi bio fina. Na kraju si na trubu kao kojat. Respekt. Ristekpa. Evo našeg novog gosta. Pre 20 godina, 23 godine. Ne 23. 22. decembra 95. koncert godine. Prvi, drugi, treći. Znači imamo takav sled događaja u karijeri. Neke jako bitne momente nismo nikako zabeležili. Što svojom krivicom, što tuđom. 95. na koncertu godine, Noise Distraction, DJ Z, Kiza, je bio tamo, usrali su nešto s televizije, pa je snimak propao. Te ovom prilikom pravimo reprizu događaja, šteta što nema Baklejića i ono ekipe Viga NSH C Crew, njih 15 na bini da uveličaju proslavu, ali budućnost svetska, svetski trendovi, to će nas pregaziti. Pozdravljam ovom prilikom i grupu Budweiser. I kako se zove ovi Sunshine? Ha? Ne, ove... Mi smo imali skreč pre vas u Inđi. Galić je skrečao uvijek Carmen Gramofon, pa to je bilo čudo. Ja sam statističar, 30. decembar 89. u Inđiji. Grudvanje, bankeri, metalci, metalci stavljali kamenje u grudve, ma, uvijem je me ludu. When they say no, everybody jump! Nismo mi hrvatski, neće te izdelje. Radula i pompe, otvili ti mikrofon. Sve će si
Najbolji je doktor od svih popova na svetu i moralni uzor svakom poštenom detetu. I Srbija i svet, u domaće, a naše, glavne su korove naše predsjednice Saše. Kosovo je Srbija, i Evropska unija, i Kina i Rusija, i kako je Guzija, krivo motivacije sa nove generacije. Glazanje na to je glazna spas civilizacije. Demokracija i ljudska prava, evropski standardi, sve za manjava, Visarska banka, IMF, imam rješenje, za svog kuće, kvalitet domaći, odmora švedske, kes je kod diska, sve je na redske, u tržnim centrima, u ovom je prava, pozvan te reji, život iz nova, radova nema, niko ne čeka, šaldan po glavi, radnog čoveka. Tužni. Pa nama sleduju bolji dani i vi to vidite. Zlatno doba tek će da dođe kada Saša 021 dođe na čelo kolone i kaže jebem li vam majke vam ga spalim. Srbijančina. Iz Sivca. Stara autohtoni dođeš. Stara porodica iz Sivca. Elem. Prvo je došao u Australopithecus i onda je ovaj, kako zove, krapinski čovjek došao u Krapinu, njegov brat Blizrac je došao u Sivac. E, to je moj onaj, kako zove, stari predak, Bele pčele, pa njegov, od Bele pčeleta, njegov, taj. Ti meni ližiš na Australopithecusa, ja malo na kromanjonca bacam. Krov nad glavom. Hvala puno. Program ćemo nastaviti biranom numerom. Ko može da podrži, da. Ja mi ga ne mogu u zatvoru u pičku, imam troje deca koje treba da... Sada, evo koliko ima sati, neće da udari. 0-1 i 0-2, 0-50. Poštovani gledaoci, u 0-1 i 0-2 na Fusion Addiko Bini, jubilarnog 20. EXIT festivala u Novom Sadu, ovaj put u Petrovaradinu. Grupa Atheist Rap izvešće numeru o jednom divnom čoveku, ocu tri sina, mužu jedne olimpijske prvakinje i nosioca trećeg mesta. I
tako fino je naučio. Komšije, divan čovjek. Morala je otići za Pejićevi selaša jer su kokoške bile jače. Radule, gaće ti se nadule ili uz Majmo gnezdo od grupe Atheist Rap iz Novog Sada. Prekjuče mamu mu jebem. Sve u svemu, svi ga dobro znate. Glasajte za njega ako imate muda. Doktor Pop! Samo da te duži.
si igraču kao njemu nikako ne leži Iskurao je tempu, ne vreme pravo Tada se kaže se pope bravo Zato ne meri mojsta i da pitaju se nisu A takvi u šupci da kole na nisu A je doktor pop i sluša pop rock Od nas sve muzike tu je pop A je doktor pop i sluša pop rock A je doktor pop i sluša pop rock Od nas sve muzike tu je pop A je doktor pop i sluša pop rock Oženjen, dvoje dece, samo kada se stvore uslovi, kada izbori budu bili slobodni, kada mediji budu bili slobodni i kada budemo regionalno pričali. Charlesu Darwinu što ne čujem srednje frekvencije, pa ne znam šta je kolega rekao malo pre. Ako me nahvalio, super, ako nije, super dva put. Hvala vam još jednom što ste bili večeras sa nama. Uživajte i danas, i noćas, i sutra, i preksutra. A u ponedljak se vidimo, recimo, u Zmajevinoj ulici u Novom Sadu, da sumiramo utiske. Ne boj se ti ako moraš da letiš u London, jebi ga opravljena. Ne boj se Boga, evo koji ti je kurac, evo te. Molim jedan aplauz za Nebojša Kosjera. Nebojša Kosjer, ceo svet obilazi u majici Atheist Rapa i to svi dobronamerni pratioci Nebojše Kosjera na Twitteru i ja sam sad i ovom drugome mogu da vide. Poslednja pesma za večeras, za vas divne ljude, zove se Grill 13, ona govori o jednom multimedijalnom objektu koji su srušili zarad, mogu reći, teškog sranja. Koje su namesto njega stavili. Sada ima plastike, a pre je bilo više srca, više pepela od cigara u ovim, kako zove, pitama i koje kakvog dodatnog sranja, ali to tad nije bilo sranje, nego više onako izgledalo kako treba. Posle grila pozdravit ćemo sve koji su nas ispratili u ovome večeras. Grill
a pivo više nema naši džanku. Ljudi će da hrle, a mi ćemo biti kao tihi prle. U magnetu otpora mi ćemo biti. Ide gore! U magnetu otpora mi ćemo biti. U magnetu otpora mi ćemo biti. U magnetu otpora mi ćemo biti. I bilo ćemo biti. I ne dajmo se, idemo dalje, idemo dalje, idemo dalje. Vidimo se za 10, 20, 30 godina, ko zna. Pećina, Kosmašić, Vladimir Pećinko. Evo ga, vidi ga. Vidi ga koliki je. Vladimir Adosinović Radule, ne verujte ono što je rekao za sebe. Aske Milovanov, stup, teški. Odbrane, Atheist Rapa, Leki Zoran, njegov drugar u odbrani, koja je jača nego zvezdina odbrana, ajmo reći ova za evropsko, kao titulu. Ja sam Saša i vidimo se neki drugi put. Recimo u petak u Zrenjaninu, ako nemate pametnije posla. Još jednom hvala Tikiju majstoru na zvuku, naš drugar iz Banja Luke,
Bez njega ništa ovako ne bi zvučalo. Hvala Lazi. Hvala Tikiju, hvala DJ Lazi. Hvala DJ Zokiju. Tiki, hvala legendu. Goranu Lekiću. Hvala Zlatku Bordonu. Hvala Peći što je tu brka, lep. I hvala svima vama što ste došli, uživajte do kraja večeri. Vidjet ćete još dobrog mesa. Aj, čao. Ništa nije isto, nikad neće biti kao što je bilo ranije.